Hazel. Idemo D4. Ajmo naši. Šta ono igram? Igram. Pa ajde lovac F4, da sam malo zapostavio onog našeg džobavo. Ne sviđa mi se to. Aha, pa dobro. Može i tako. Dama B6, skakač C3 i ako uzme lovac D2. Tajne varijante, dobro, neće. Neće i sad ćemo mi ovako nešto. Pa dama D2. Vič Hazel. Pa ništa, ajmo naši i sada ajmo naši H4. Sad ću ja uzeti i eventualnu rokadu, uzet će on, pa će skakač G4, možda dobro, ja se vratim. Dobro, sad smo mi u nekoj poziciji, nekoj nekako je. Sad da li dama H6, to je moglo biti ovako zanimljivo. Ajmo dama H6. Pa na dama B6 velika rokada. Pa skakač H3, skakač G5, F4 je 5. Pa ne znam. U svakom slučaju bit će vesela partija. Dobro, to ćemo uzeti. To ćemo uzeti, a možda i ne bi trebali uzeti, a? Neću da otvaram liniju, znači neću to uzeti, nego ću igrati skakač G5. Pa ovako. Pa sad ćemo se penjati tu nešto. Dobro, idemo odmah tu. Idemo odmah tu da ga... I sad moramo L2, skakač na E3, pa F4. To bi bilo ovako lijepo. Ovo je Vič Hazel. Sad ću F4 možda već. Možda već F4. Ovo je vrlo nezgodno, ne može se baš F4 i gdje će on? On će tu, ja ću uzeti i E5. Da, ajde. On će nam D7 doći, on mi hoće tu otvoriti. Ovo je pozicija gdje se ne smije ništa otvarati. Kad čim se otvori, daje se njemu neka igra. Uzmemo. Ne može uzeti skakača, drugo mata. Ako uzme lovcem, igram E5. Predave. Eto, jedna izvanredna partija, rekao bi, u onom mom seljačkom napadu, na seljački način, odmah promijeniti ovog fjanketiranog lovca i tu je odmah gotovo. Znači, sad smo rekli, ako bi on uzeo to lovcem, ja igram E5, on uzme, ja uzmem, treba eliminirati ovo skakača sa obrane polja H7 ukratko. I onda ispadne ovo što je ispalo. Nekakav masakr. Ok, ništa, ja vas pozivam još jednom na gledate moje partije, da se upišete na moj kanal i pozdrav do sljedeće partije.